mislim da će se menjati i dopunjavati sva tri medijska, naravno, zakona, jer zub vremena je već učinio dosta toga da su oni malo zastareli, a i mnoge stvari nismo mogli da predvidimo kada su ti zakoni rađeni 2013. godine, a 2014. usvojeni u Skupštini, ali svim tim neprincipijalnim činiocima naše medijske scene, koji su vrlo glasni i vrlo su jaki u svojim lobijima da prikažu da je ovde stanje katastrofalno i dramatično, ja samo postavljam jedno pitanje. Neka mi kažu definiciju ko je novinar. Definicije nećete naći nigde. Nigde nećete naći definiciju šta je novinar i ko je novinar. I onda postavljam pitanje, logično, a kako mi znamo da je napadnut novinar, ako nemamo definiciju ko je taj koji se bavi novinom? Ko je novinar? Znamo ko je advokat, znamo ko je doktor, mislim na lekara, medicinske struke, znamo ko je bankar, ali mi ne imamo ni u jednom zakonskom aktu ko je novinar. I od tog definisanja ko je novinar, beže mnogi iz njima poznatih razloga, a ja im samo onda postavljam pitanje, ajmo prvo od toga da počnem, od te osnove, pa da vidimo onda da li je, ko je napadnut i u tom nekom smislu. Naravno, da ponavljam, osuđujemo svaki napad na bilo kog ko se bavi novinarstvom i bilo kog građana Srbije, meni je to definitivno gotovo, da tako kažem, jednako, iz prostog razloga što niko ne može u ovoj zemlji gde ne samo ja, nego i vlada Republike Srbije i predsednik stalno insistiramo na vladavini prava. To je jedna cilj gde uređujemo zemlju na način kako ona treba da izgleda i kako bi svi uživali upravo u tom jednom kvalitetu i života i sigurnosti. Mi u ovome trenutku naravno pokušavamo upravo i nastojimo, država nastoji da upravo medijskim reformama podigne kvalitet ne samo novinarstva, već i osigura jednu stabilnost svima onima koji se bave tim, po meni, još uvek lepim pozivom. Ja ga nikad neću ružiti i nikada neću loše o njemu bilo šta reći, uz još jednu napomenu, a to je da meni kao državnom sekretaru su svi oni koji se bave medijima su apsolutno isti. Ja ne pravim nikakvu razliku, ja nikoga ne diskriminišem, ja apsolutno, meni su sva udruženja, svi članovi svih udruženja, uključujući naravno i oni koji nisu ni u jednom udruženju, potpuno jednaki. Iz tog razloga ja, obilazeći Srbiju i videći gde su neuralgične tačke medijske scene Srbije, potpuno, da tako kažem, sagledavam da nije situacija, naročito na ekonomskom planu, dobra u unutrašnjosti i nama kao Ministarstvo kulture i informisanja i koji radimo na normativi, nama je cilj naravno da normativom ojačamo medijsku scenu u unutrašnjosti s jedne strane, a s druge strane da konkursima za medijske sadržaje, jel da doprinesemo kvalitetu sadržaja onoga što se emituje bilo na radiju, bilo na televiziji ili jel da u štampanim, odnosno online internet medijima.